Dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu s kurirom, ja sam vaš domaćin Ratko Femić, još se tako zovem. Danas ćemo, kao i svako jutro, malo da prelistamo novine. Kurir ću da vam pokažem, zato što, evo, čitaoci i dalje prijavljuju da ga nema na nekim kioscima. Negde je prekriven drugim novinama, konkurencijom, iako imamo jasne ugovore o pozicioniranju novina sa distributerima. Ali ne znam, posljednjih dana su neki naslovi tako bombastični, a to nekome smeta izgleda. Evo, to je to. Ako nemate svoj primjerak kurira, ja ću da vam kažem šta to ima u kuriru danas. Dakle, otvoreno pismo predsjednika Adria Media Grupe, Aleksandar Rodić kaže: Vučiću, vreme je da priznaš Srbiji da si očajnik i lažov. I nekoliko isečaka iz pisma, kaže: Vučić je spreman da laže javno i o pokojnom Zoranu Đinđiću, da ga je savjetovao i da je Đinđić reketirao članove stranke sa 10%, a svedoci, njegovi prijatelji, znaju da je slavio njegovu smrt. To inače, evo, to ne piše u novinama možda, ali to je Vojislav Šešelj isto kod mene u emisiji rekao da je dobio, kada je dobio tu vest, valjda od Tome Nikolića, da su Toma i saradnici to slavili, da su bili veseli i tako dalje. Dalje u pismu stoji: za tebe ljudski život bezvredan, što si pokazao stavom prema ženama i detetu ubijenim u centrima za socijalni rad. Tvoje zastrašujuće izvrtanje činjenica i posprdni ton zaista su jezivi. Sa toliko uništenih ljudskih sudbina na savesti koje si huškao u rat od Hrvatske, Bosne do Kosova, nije lako zaspati. Kaže: šefu države stigla podrška iz Albanije, Edi Rama hvali Vučića i traži da priznamo Kosovo. Alarmantno upozorenje seizmologa, Srbiji prete zemljotresi, ali ne oni zemljotresi, ono kao kada sindikalci najavljuju vruću sindikalnu jesen, već pravi zemljotresi. Nebojša Glogovac kaže: dosta mu je svega, ide da živi u Trebinju, možda je to i pametno. Crna Gora gori, kaže Katarina, u seksi bikiniju zapalila budvu. Evo da vidimo šta je još na ovim. Ma kakav bikini, evo traži mi snimatelj da vidi bikini. Kakav bikini dok primorje gori. Naslov: Leta se moa, Luj 14. Dakle, država, to sam ja. Vučić poručio da će sam, kad odluči da se povuče, odabrati sebi naslednika. Intervju šefa države bio je monolog čoveka sa cezarističkim ambicijama koji se svađa sa sopstvenim narodom, kaže analitičar Cvjetin Milivojević. Onda Mali kaže: Mali se dodvorava narodu. To su neki isečci iz intervjua predsjednika Republike datom javnom servisu Pink. Otvoreno vladinom servisu, odnosno. Otvoreno pismo vlasnika Adria Media Grupe Aleksandra Rodića predsjedniku Srbije. Kaže: vladaš više od 5 godina i imaš još 5 ispred sebe, a i dalje se kriješ iza žutih. Možda je vreme da prestaneš da se kriješ iza drugih i priznaš sve svoje neuspehe. Zašto ti zemlja liči na partijski ćar koji su međusobno podelile tvoje dahije? Pa dalje kaže: počeo si da ih učiš u istoriji Kosova, spreman da za opstanak na vlasti daš i šta ti se ne traži. Svako normalan bi podržao dijalog da nikada više ne bude sukoba. Ali kada to predlažeš ti, koji si decenijama gurao naš narod u sukobe, mržnju, ostrašćenost, zbog čije politike i danas majke i očevi odlaze na grobove svoje dece, pitam se kako, prevarantu jedan, možeš mirno da spavaš. Ovo mi se sviđa. Za tebe je ljudski život bezvredan što si pokazao stavom prema ženama i detetu ubijenim u centrima za socijalni rad. Tvoje zastrašujuće izvrtanje činjenica, posprdni ton u vezi sa odgovornošću predstavnika institucija, jezivi su. Samo ću ove glose da pročitam, da ne čitamo sve. Kaže: zakukao si kako te brane samo Vučićević, Mitrović, Lađević, Milovanović, Vulin, Stefanović i Đuka. Naravno da niko ne želi da učestvuje u tvom kriminalnom napadu na nas, jer znaju da zloupotrebljavaš zakon. Jedino je lepo videti ko ti pravi društvo, jer znaš onu narodnu: s kim si, takav si.
Nije dovoljno, skoči opet kod Milomira Marića i budi happy, verujući da će 1000 puta ponovljena laž postati istina. Ali neće, znaš kako su prošli oni pre tebe koji su to mislili. Ništa mu nije sveto, ni prema kome nema poštovanja, beskrupulozne laži izlaze iz njega u svakoj sekundi. Jednoga dana u Srbiji koja će biti pravna država, odgovarat ćeš za sva kriminalna dela. Za sada ti jedino preostaje da nastaviš da jašeš medije i obmanjuješ javnost. Javno kažeš da ne spavaš skoro nikad, što mogu da razumem. Sa toliko uništenih ljudskih sudbina na savesti koje si huškao u rat od Hrvatske, Bosne do Kosova, nije lako zaspati. Dobro. To je to, ima ovdje još nekih interesantnih tema, ali o tome ćemo posle, jer ja sada imam jednog zanimljivog sagovornika sa kojim ću da pričam o nekim drugim temama. A počet ćemo od njegove nove knjige, a to je, evo da ne uzimam posle da mi se ne sruši sa stola, Nebeska redakcija. Inače sve nas to čeka, jeli novinare, da odemo gore Tvorcu na istinu, ali ovo je bilo, ovo su novinari koji su ubijeni, dakle, otišli su u tu redakciju ne svojom voljom, već voljom svojih likvidatora i naručilaca tih ubistava. Moj današnji gost, prvi gost za ovaj dan je Nebojša Vuković. Nebojša, dobrodošao. Hvala ti na pozivu. Ajde, evo, možemo li, šta je bio tvoj motiv da sakupiš sva ova zlodela protiv naših kolega i objaviš ih u jednoj knjizi? Da, pa nekoliko razloga. Prvo, ja sam bio, ajde mogu da se ubrojim u prijatelje i drugare Dade Vujasinović. Slavka Ćuruviju sam poznavao površno i stalno me ta priča oko Dade Vujasinović, koja je na mene za života ostavila stvarno neverovatan utisak. Baš mi je bilo jedna hrabra, istrajna žena. Da, jedna pametna. Ona je bila i profesor književnosti, njene reportaže su uvijek bili na granici književnosti, novinarstva, njeni stavovi u životu, to je za ono vreme bila retkost. Ima, mislim da su sakupljene u ovoj knjizi svedočenja iz opustošene zemlje. Jeste, Đuričić je to isto pomagao, vaš kolega iz Osijeka, da. Druga stvar, kad sam istražujući nešto opet o Dadi s vremena na vreme, kad se desi najava nekih hapšanja, najava nekih suđenja i tako dalje, kad sam otišao da vidim na sajte udruženja novinara, ja sam shvatio jednu neverovatnu istinu da o svim našim ubijenim kolegama postoje dve, tri kompjuterske strane sa dva reda i slikom iz lične karte. Onda sam 2005. godine vidio monografiju Večernjih novosti. 250 strana, najfinije kunzdruka, kolora, čuda. Lepo za podruku, ali Milina, jedna od knjige, ispovesti sekretarica na tri strane, najpoznatiji urednici po pet strana i tako dalje. A o trojici ubijenih kolega, sva trojica na jednoj strani, po 10 redova. E, možda je to bila jedna od kapi i onda sam se upustio u nešto, jer vi kad googlate mnoge od njih, oni nigdje i ne postoje više. Prošlo je neko vreme i mi više, mnoge naše ubijene kolege, ne možemo više nigdje ni da nađemo. I uhvatio sam se jednog posla, kako može da se krene. Može da odiš u novinsku dokumentaciju i da kreneš da listaš tamo novosti iz 91. Ekspres. Pa onda od kolega, od prijatelja da sklapaš neki mozaik. I vremeno, normalno jedno dva puta za posljednje dve godine koliko je trajalo to istraživanje, dva puta sam bio na ivici ipak da odustanem, jer shvatiš da prvo more materijala koje moraš da čitaš, ali ti recimo dva dana potrošiš na čitanju u Narodnoj biblioteci starih duga, ovog onoga, da bi recimo imao 7-8 radova. Kažeš, prvo ovo mora da radi tim, ovo ne može čovjek. Ali dobro, prevaziđem te krize. A ono što mi je posebno davao snagu, to je što su mi prilazile neke kolege koje su čule u gradskim krugovima da se ja tom temom bavim pa dokle stignem. Ja sam imao generalnu ideju da to za jednu godinu dve bude knjiga, ali kad ti startuješ sa 7 kompjuterskih strana, a znaš da ti treba bar 150, a jako sporo ide. Ali onda, kvalitetnog materijala, dobro, nije to onaj copy-paste, onaj da, sa interneta. Nego da imaš materijal i da razgovaraš, šta je bila ideja? Ideja je bilo, prvo ajde da teo sam da i predstavim kakvi su to ljudi bili.
kakvi su to bili ljudi, zašto su baš oni stradali? Bilo je hiljade novinara. A oni su, da, po čemu su to oni bili različiti? Pa onda sam pronašao njihove posljednje tekstove. Pa njihove, ajde kažem, po mom nekom ukusu, najbolje tekstove. Pa sam onda to počeo da grupišem i da pravim jedan, o svakom jedan mozaik, pa koliko bude. E, onda dolazi do baš nepredviđenih okolnosti, gde mi priđu neke kolege, novinari, kažu, dobro, nadam se da će u toj knjizi, recimo, biti o Dušanu Ivanoviću Dukiju, 5 strana, bar nešto, toliko je zaslužio. Ja kažem, ja za tog čoveka ne znam. Ja sam možda negde u nekoj podsvesti, a reći ću i gde čuo, ali nisam imao priliku čoveka da upoznam. Da skratim priču. Poznati beogradski novinar, Dušan Ivanović Duki, urednik Privrednog pregleda za ovu državu i za beogradsku policiju, od juna 1995. se vozi u taksiju. Čovjek je ušao u taksi, nikad. I nestao. Nestao je. Prvo, to je čovjek koji je bio velike novinarske nagrade. Bio je jedan od naših najboljih privrednih novinara. A bio je urednik u novini. A mi tek sada, recimo, znamo da te neke afere koje su, jeli, najopasnije su vezane upravo za neke privredne subjekte, privatizacije, proizvodnje. Apsolutno. On je taj koji je te stvari počeo. I onda, jednostavno, bio je toliko bitan za redakciju da su mu čak i dali stan. Čovjek koji je živao jedan bogat društveni život. Čovjek koji je svake druge večeri u klubu književnika sedeo sa Dinelom Kišom. Sedeo sa Miodragom Bulatovićem. Znači, jedna persona. Ta persona je, e sada, sad se svi pitaju zašto je baš toliko bio važan da nestane. Ima jedan važan detalj u njegovom životu. On je novinarski otac i učitelj Dade Vujasinović. Kad je mlada Dada sa fakulteta, filološkog fakulteta, kao profesorka književnosti, ušla u novinarstvo ili odjednom dobila poriv, nije htjela da bude ona novinar, inače. Kad je Dada, onda vidjeli su neko devojče koje se muva po redakciji, glavni urednik da ne bi mnogo smetala, a vidi da ima talenta, onda je zamolio Dukija kao dobrog čoveka, Duki, ajde, posveti se ovo devojče, ima nešto u njoj. I onda je on krenuo sa njom da radi, on je bio taj novinarski mentor. Nastavit ćemo, samo imamo neko uključenje. Gledalaca, dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje, ja sam onaj gledalac što sam se vama javio u ponedjeljak, a bio sam u Kuriru u subotu kod vaše koleginice Jelene. Sad se lično predstavljam. Ja sam Blagoje Svičević iz Beograda. Čuveni trgovački putnik od Triglava do Djevđelije. Trenutno mora da vam kažem vrlo, alo, jeste na liniji? Jesmo, evo, upravo razgovaramo sa kolegom Nebojšom Vukovićem. Trenutno vam moram istinu reći, posljedim materijalne, pozdravljam goste, gosta vaše pozdravljam se u studiju, izvinjam se. Ovog momka pozdravljam jer gledao sam ga preko televizije, ja sam inače član Srpske radikalne stranke, ali nisam u rukovodstvu, nego onako običan, znate. Recite, Blagoje. Pozdravljam čvrste materijalne dokaze kako je izvršena najveća pljačka u istoriji Republike Srbije. Verovali ili ne, to sam vašoj koleginici rekao. Posade dokumenta, ovo Vučić zna, njegovi ministri znaju. Privredni sud u Kragujevcu me odbio, imao sam 16 osnovnih javnih komisija. A koji je slučaj u pitanju? Evo je slučaj. Robne kuće Beograd su prodate Verano Motoriću za 360 miliona evra. Evo, stojim iza ovoga. Znam, prijetili su mi, ne plašim se, tražim... I ako je moguće da dođe kod vas na licu mjesta, da bude vaš gost, da dokažem, materijalne dokaze, vaša kolegica Jelena je rekla, kaže, dolazili su radnice rudnih kuća, Beograd, pa ništa, oni nisu imali dokaze, ja imam dokaze, a kako? Evo, gospodine Blagoje, ja vas pozivam kod mene u emisiju da dođete, pa ćemo da razgovaramo o tome. Ostavite kontakt u režiji. Pa ćemo da se dogovorimo, vi možete da ponesete kada budete dolazili, ponesite dokumentaciju ili dan pre, čisto malo da se upoznam sa predmetom, pa ćemo da razgovaramo o tome. Hvala što ste se javili. Dobro, možemo... To je onoliko o motivima koji su doveli do toga da sam ja na kraju, što se kaže, ipak sklopio knjigu nekog finog i obima, ima šta da se čita i uspeo sam da ih predstavim.
koliko je o kome moglo. O nekom je nekoliko strana, o Dadi ima 60 strana, o Slavku 50, o Pantiću 20. U odnosu koliko, je, koliko sam ja uspeo od porodica, od javnosti. Dobro, mi uglavnom govorimo o ta tri ubistva. Tri spektakularna, da. Dakle, Ćuruvija, ja, odnosno Dada, Ćuruvija, Pantić, Pantić, tim redosledom je li nekako išlo. Decilo, da. Ali evo ja ovde vidim i novinar RTS-a, tu je, je li, kolega Amidžić koji su... Zoran Amidžić. Da, to da. Je, evo sad je i njegovog sina su nešto, on je dao par izjava povodom moje knjige, pa su ga i nešto i na društvenim vrezrama, Hrvati i tako dalje. Ono što je jako čudno u tom slučaju, tu je četvorica ljudi streljano sa oko 300 metaka. Dakle, novinari na zadatku... Na kome piš, na kolima na kojima piše pres. Dan posle zaključenog primirja na tom području. Znači, sve je tu sporno. Izvedeni iz automobila streljano. Sve je tu streljano. Sporno. Meni je malo sporno što je meni... To mi malo nije jasno, da mi je dosta ljudi u ovom gradu. I rekao, pazi nešto, kad u slučaju Amidžić je to nešto malo sporno. Ja kažem, ljudi, da nisam ovo istraživo, možemo i da polemišemo. A šta može da bude sporno? Sporno je da su to uradili naši rezervisti greškom ili grupa pijenih kozaka. To je teza. Kogod je uradio to zločin. Pa da, a, ne. Sve je to u redu. Ali, ima jedan vrlo bitan moment. Nekoliko dana nakon masakra nad njima, zagrebačka najtiražnija nedeljna novina, Slobodni tjednik, objavljuje lične stvari Zorana Amidžića i TV ekipe. Njegov spisak i džepa, jer je on bio neviđeni entuzijasta, to je jedan fenomenalan čovjek kome je kuća bila redakcija koja je radio pored svih svojih problema. Obaveza, u stvari, ne problema, obaveza. On je kao bivši rukometaš brinuo i u mladim igračima, juniorima Metaloplastike, za koji je bio zaljubljen kao igrač i kao navijač. I on je brinuo da im nađe, da im organizuje pripreme. Hrvati su mu našli taj, Hrvati, pa objavio je Slobodni tjednik. Našli su taj spisak, i pazit naslov, samo da ne zaboravim, znam da je 17. strana, oni su stavili naslov u Slobodnom tjedniku na ubistvo četvoro kolega s druge strane. Naše, na veze, nije ali, to strana. Ali naslov to koji je strana, objavljen u kolege. Slobodnom tjedniku nekoliko dana nakon ovog masakra. Pucati na špijune bez zaustavljanja. Pazi, novina koja stavi takav naslov. Zna se i autor. Zove se izvesni Jovan Kubura i tako dalje. On pokazuje na slici privatne Amidžićeve stvari. E sad ja pitam ove koji imaju rezervu u slučaju ubistva Zorana Amidžića i četvoročane ekipe. Da li su to pijani kozaci kad su malo više popili otišli u Zagreb pa dali Slobodnom tjedniku da se našalim cinično ili su naši rezervisti odakle novinarima najtiražnije hrvatske novine koja izlazi u centru Zagreba dva dana nakon toga lične stvari. Znači, samo je bilo potrebno, i dan danas je potrebno, da za ovih 26 godina, bar jedan naš političar, pita hrvatskog političara, odakle lične stvari Zorana Amidžića u centru Zagreba dva dana nakon ubistva. Masakra. 300 metaka. A to može da se reši, jel i nije? Znate šta? Iza njih četvorice je ostalo petoro dece. Jedan od njih je bio i sin jedinac, roditelji su ostali bez sina jedinca. To je stravična tragedija. 20.000 ljudi je bilo na sahrani. Nažalost. E sada, idu one tužni momenti koje ja saznajem dok radim u ove dve godine. Već posle prve godine ukida se nagrada, novinarska nagrada po imenu Zorana Amidžića. Danas nemate. On koji je osmislio i osnovao šabačku televiziju, njega nigde nema. Nema spomena. Neverovatno nešto. Možda i kolege iz RTS-a moraju da budu, ipak je njihova četvoročlana ekipa stradala. Na taj način. Druga stvar, ono što je jako važno u ovom slučaju, Zoran Amidžić, kakva je to ljudina bila, njemu su svi iz okoline dolazili pravo na kuću, njemu je bila kuća redakcija, molili i preklinjali da kad ode da pravi reportažu i vidi mlade vojnike, samo da ih slika, jer je mnogo dece iz Podrinja Šapca otišlo na ratište. Samo nam daj, Zorane, nemoj to nigde objavljivati, daj da vidimo da su nam deca živa. I on je stalno mučenik izmišljao zadatke. Da ide na najteža mesta na ratište, da bi slikao tu decu, a onda su ljudi iz Šapca dolazili kod njega kuću, jo, eno mi ga dete živo i tako dalje. Da se naježeš, nosio je kad stigne nekom čarape, nekom nešto. Izmišljajući zadatke, radio je tri reportaže dnevno. Takav jedan čovjek.
I o takvom čoveku da nema belega, nema spomena. Nisam ja preticao da kažem da je ovo njihov jedini spomenik, ali je tužno da naše kolege toliko ne budu solidarne, predsjednici udruženja, bilo ko, pa zaslužili su jedan spomenik. A svako od njih, ja u toj knjizi dokazujem, svako od njih je bio veliki novinar. Nisu oni, baš oni slučajno ginuli. Ima i koji su poginuli na prvoj liniji fronta, kao Žegarac. On nije mogao da čeka izveštaj. Bio je takav vrsta novinara, novinar novosti. Na prve linije. On je morao da ide prvu liniju. I on kaže, ma ne mogu da, nemam kada da mi prepričavaju. Takav je nerv bio novinarski. Svako od njih, a ja sam čak došao do cifre od 19, na sajtu udruženja ima 14, kako su oni došli do tog broja, i to se ne zna. Posebna priča su novinari na Kosovo i Metohiji. Oni su nestajali. Pred 200 svedoka u centru Prištine. Danas ne može to spomen obeležje, ne može da ostane, ne može nekoliko dana da bude tu, nekoga uvek sklanja, jel? Pa, nestajali su, pazi, Simović, Marijan Melonaši. Oni nestaju iz centra grada, pred 200 svedoka. Umnik istraga ne postoji jer nema dokaza. A ima samo 200 svedoka. Neverovatne su stvari. Pa evo, i u slučaju Omidžić, zar je bio neki problem krenuti naš političar koji je na vlasti? Mi sada sarađujemo, imamo saradnju, jel? Tadić, Vučić, bilo ko, svako je mogao da kaže, alo Kolinda, alo prijatelju, daj da vidimo zašto. To i dan danas može da se uradi, daj da otvorimo arhive, dajte to. Nije to, kažu, nema političke volje, ma nema ljudske volje, to je bolno. Mi nemamo ljudsku volju da saznamo šta je bilo sa našim ljudima. Pa ja kažem, možda će mi neko zameriti. Pa znam si, Ratko, da je 19 hirurga, 19 psihologa da je na ovaj način ubijeno i stradalo. Ja kažem 19 novinara, a uz njih je stradalo i medijsko osoblje. Znači, tu radi se o cifri oko 40 ljudi. Naši kolega koji su imali hrabrosti, imali nerva... Ali evo, Nebojša, šta mi možemo da očekujemo kada, na primjer, o slučaju Slavka Ćuruvije se najviše u toj istrazi se kao najdalje stiglo. Ali mi ni dan danas, dakle od te 99. godine do danas, mi ni dan danas nemamo tu istinu, nemamo presudu, imamo neku komisiju za istraživanje ubistava novinara, kojima je na kraju, ne znam, kao eto, pojavio se slučajno Legije, ispričao nešto kao krunski svedok, na kraju opet i Romić i Radonjić su pušteni, odnosno pušteni u kućni pritvor, jeli? Da. Znate, mislim, otvorio si mnogo pitanja, ja sam mnogo u tome, sad sam prepoznao 10 pitanja koje su mi postavili, ali nema veze, pokušat ću ono bitno. Evo, imamo tu komisiju. Ja neću, pazi, ja spominjem i u svom uvodniku i tako dalje, ja kažem, ja sam novinar, nisam sudija, nisam advokat, nisam ništa. Ali, moja je da postavim neka pitanja. I to jeste cilj. Da ispričam ovu priču njima i da postavim neka pitanja. Da ja donosim zaključke, nepotrebno, pretencijazno, možda bude i zlonamerno i tako dalje. Mi imamo komisiju. Neko se setio. Ajde, setio se. Jedan sad pametan, pa je napravio komisiju pre 4 godine. Koga je stavio u komisiju? Najzaposlenije ljude na planeti. Ljilja Smajlović, koja tog trenutka je glavni urednik Politike, predsjednik udruženja novinara, Komisija za žalbe, savjeta za štampu. I plus, ko je njen nadređeni ili tu negdje? Veran Matić. Generalni direktor B92 i 9 upravnih odbora. U svim humanitarnim akcijama, slike i tako dalje. Ti odeš dva najzaposlenija čoveka i daš im da rade. Ja sam dao intervju za jednu dnevnu novinu pre mjesec dana kad je izašla isto knjiga i Veran meni Matić odgovori. Kako nije u redu? Ja sam rekao prvo, o vama se i ne zna šta radite. Nikad se sastanete, znamo da imate 4-5 saopštenja za 4 godine. Ali onda meni Veran Matić kaže, ali mi to radimo džabe. Pa uopšte me ne interesuje. I taj koji te tu postavio, i koji te dovodi, i koji ti je smislio šta da radiš. Mene ne interesuje da ti radiš prijatelju džabe ili za pare. Daj Bože da radiš za pare. Koji rezultat? Pa daj bre, uradi mi to. Onda on meni kaže da nije u redu s moje strane da ne spominjem velike rezultate komisije. Ja kažem odlično. Ajde. I on meni onda odgovara šta su velike rezultate. Jedan od velikih rezultata. Imamo da su poslali one filcene čepove u slučaju Dade Vujasinović. I to je otišlo u neki holandski institut i šta? Ono što su oni poslali u balistički institut u Holandiji, to je jedino da mogla da dobije odgovor koji je dobilo. Može biti, ne mora da znači. Ako ti
posle 20 i nešto godina oštećene stvari koje su bile zagubljene i tako dalje. Ja opet, ni u slučaju Dade Vujasinović, iako sam lično vezan, mnogo se je volao, bili smo drugari, ja sam nju upoznao tek u stvari zadnje 2-3 godine njenog života, ali tada sam ja bio urednik jedne novine da je ona pisala, pa smo se onda viđali često, pa izlazili na kafu, na piće, čak smo i uveče izlazili da upisujem u knjizi kakva je ona volala mesta da izlazi i tako dalje. I sad pazi, ja neću da zaključujem ništa, meni ljudi kažu, pazi, budi obran, nema tu šta da se bude obran, ja samo postavljam pitanja. To kakve ste vi dokaze poslali i tako dalje, neka meni samo neko odgovori. Ja ne znam odgovor da ubila se ne ubila, niti ga ja nudim decidno, ali ću da postavim jedno pitanje. Da li je Dada Vujasinović medicinski fenomen da ima dve krvne grupe u sebi? Na fotelji, masna mrlja, krvava. Sa strane i ispod fotelje gdje je krvarila. Imamo dve krvne grupe. Da li je nada... Ili, nemojte da šaljate nikakve balističke institute, molim vas. Prvo, ja navodim u knjizi, ne postoji aljkava istraga koja je urađena, a da nije urađena u slučaju Dade Vujasinović. To je šutiranje dokaza, to je hiljadu stvari. Pa nađeni su, bio je polomljen luster, pa je ovaj... Ma polomljen luster, slike, nestale su zelene kasete, pramenovi kose, onda magnet među audiokasetama. Šta je ona držala? Bila luda da drži magnet. Nije imala gdje u kući da drži magnet, nego ga je držala među audiokasetama. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ja samo postavljam pitanje. Onda, imamo ovo što si rekao, slučaj Ćuruvije. Imamo slučaj Slavka Ćuruvije u redu. Oni su sad tu nešto došli, počelo je to suđenje, imaju osumnjičene. Ali ja opet ne sumnjam nikako nikome u dobru volju. Ja samo lepo pitam. Ako tužilac ima dobru volju, ako sudija ima dobru volju, a zašto imaju stotine svedoka od koga svaki drugi svedok kaže, izvinite, a što ste mene pozvali? Sad to traje, to su sad godine. Ali pojavljuju se ljudi, recimo, na sud dobije poziva, ne ode, jer policija ne može da ustanovi gdje je ta osoba. A radi se o čovjeku koji radi u policiji, ali je otišao pre 2 mjeseca u penziju. Ali policija ne može da ga nađe, pa on je u penziji. Policija ne može da nađe svog saradnika koga svi poznaju, koji je 40 godina i tako dalje. Nažalost, taj, recimo, i to suđenje, ne želim, zaista želim im, bio bi zadovoljen i srećen i kao čovek i kao kolega, da se to razreši. Ali ovim tempom kojim se to radi, ovo kako se to radi, to ne deluje na ozbiljno. Ba, evo samo jedna anegdotica. Da. Dakle, govori se, tada počinje da se govori o Mikiju Kuraku, pa taj čovjek negde nestao, nema ga, ovo, ono. I dođe koleginica, mislim da smo mi tada radili u novinama, ne znam, dođe koleginica i koleginica, evo Ivana Kljajić, novinarka Kurira, pozove, nađe telefon na sajtu, tamo te neke organizacije gdje on vodio ovaj safari i to. Da. Nađe telefon, uzme telefon, okrene, javi se Miki Kurak. Dobar dan, gospodin Kurak, da, ja sam, izvolite... I ona ga ispita nekoliko pitanja, on naravno, nemam ja veze sa tim. Izvinite, gospodo, pa ako vi ne možete da dođete, ne znate gdje je to. A novinar uzme i za 15 minuta nađe, dakle, prvo research na Google-u, pozove čovjeka i locira ga. Evo vam ga čovjek. Pa o kojoj mi istrazi govorimo tu? Ma, toliko ima rupu u izrazi. Slučaj Pantić. Mislim, to je toliko. Pazite, da sebi dozvoli ministar policije pre 10 godina. Ajde, no, svejedno je da ćemo ga imati ili nema. Svi su oni, ja kad se setim, 87. sam počeo da se bavim, kad su političari u 87. sa našim velikim prijateljem Stojanom, ja počeli smo... Drčelićem, sa Drčelićem, počeli smo da radimo ono novinarstvo za pare. Znači, 30 godina. Pa bar jedno 10% danas aktivnih političara sam upoznao još tada. A koju godinu kasnije sve ostali? Neke ste zaposlili, jeli? Da ne pričamo o tome. Je, gospodin Nebojša Vuković je zaposlio Čedu Jovanovića. Jel Čeda Jovanović kod vas u tikeru radio? Jeste, i posle 6 mjeseca morao da mu dam otkaz zbog nekulturnog ponašanja. Ali to je mnogo velika priča. Pa zaista... Čedi zbog nekulturnog ponašanja? Zbog pretjerene ambicioznosti, mislim, koja je otišla u sasvim devetu krajnost. Bio je bolesno ambiciozan. I uvijek je bio takav. I to je jednog trenutka prešao u neviđenu drskost i samo sam rekao, maman, dečko, ne može što mu više se radi. Da ne izgubimo ovdje nit. Znači, sve sam te političare, ne osuđujem ja, neka se bavi njima ko hoće, neka glasa za njih ko hoće. 30 godina su isti, pa birajte, mešajte karte ako mislite da će ovi ili ovi, sve jedno. Ali tu hoću da...
tu hoću da kažem, 2006. 2007. godine ministar unutrašnjih poslova. Izađe najnormalnije, konferenciju za štampu se zove i kaže, Milan Pantić je ubijen greškom. Ubijen je greškom, kaže, oni su dobili nalog. Pazite, ali kad to priča ministar... To je bivši ministar Jočić. Da. Tako je. Kad Jočić priča, ministar unutrašnjih poslova, on je ubijen greškom, znači taj čovjek nešto zna. Ubijen je greškom, udaren je tri puta bezbroj palicom, ali on, trebali su da ga prestraše, pa su se kao deca zaigrala, zvanili i tako dalje. Kada to neko izgovori, on mora da zna i ko je to trebao da prestraši. Taj nešto zna, taj nešto zna. I normalno. Niko ne potrči ka supruzi i sinu, supruzi Milana Pantića, tek posle nekih mjesec dana ja belažim, nalazim njenu izjavu. Koja kaže, čekajte ljudi, da li se neko plaši udarcem bezbroj palicem u potiljak tri puta. Ti kad nekog plašiš, pa valjda ga udariš u noge, pa ne znam, ne bavim se tim poslom. Ali nije mi logično da nekog plašiš udarcima bezbol palicom u potiljak i tri puta za redom. Već prvi ga je ubio. A onda idu još dva. I ti ga da plašiš. Da potvrdi, jel'i? Prema to, i to izgovori, nikakvih sankcija nema. Mi imamo masu neverovatnih stvari. Ja gledam malo i mnoge kolege od kako mi je knjiga izašla, da li i dalje postoji neki strah? Da li tu još nešto me izbjegavaju? Neki priđu pa mi čestitaju. E, hvala, izašla, izašla ipak knjiga. Ima oni koji bi, kad me vide najradije, odmah idete kupe tetki lek i tako dalje. Ja to sve razumem. Imam ja takve, ali sam mirni tad. Pa da, sami se naslikaju, da. Svaki od njih je priča za sebe. Recimo, neko se mi pitali što sam stavio Duška Jovanovića. Da. Pa ima dva velika razloga. Prvo, kad je Duško ubijen kad smo živjeli u istoj zemlji. Mi smo bili ista država, pa ona je isto naša redakcija. Ovo su ljudi koji su radili za naše redakcije. Druga važna stvar. Egzekucija. Maltretiranje. Aj pre toga. Maltretiranje, plašenje, blokiranje računa. Naravno, to ide prvo iscrpljivanje firme, dakle, udar na novine. Sve bezobrazno precrtano kao slučaj Ćuruvija. Siguran sam da čitalac, pošto ide prvo Ćuruvija, pa ide u knjizi, pa ide Duško Jovanović. Kad čita, oni koji je pročitao, pošto su oni i blizu na stranicama, bit će pa čekaj, ovaj čovjek pripisuje sebe. Isto, zaplada imovine, podmetanje požara u štampariji, blokiranje računa, tehnologija, pa ista služba bila, jezako, ista država smo bili. Slučaj Duška Jovanovića je potvrda da ni on ni Slavko nisu, pošto je isti metod, ali do bezobrazluka. Pa zamislite, naša javnost ovdje u Srbiji manje zna, procesuirano je to. I znate kako je trenutno epilog ubistva vlasnika dnevne novine Duška Jovanovića? Osuđen je saizvršilac, a nema nalogodavca izvršilaca. Osuđen je čovjek koji je saizvršilac. On je pomagao, a ne zna se kome. On je dobio, ne znam, neki broj godina. Sada ću piše u knjizi, možda, ne znam, sada ćete 8-9 godina. On je saizvršilac. To je Damir Mandić, evo. Tako je. On je dobio 8-9 godina, ali mi nemamo, ne znamo s kim je to radio. S kim je on saizvršavao. Niti komu je to rekao da uradi. To ne znamo. I oni su zadovoljni. To je apsurd. Naravno, kad se uhvatiš jedne ovakve neistražene oblasti, a što je, da opet čudo bude veće, pa čuj, neistražena oblast, a radi se o novinarima. Kad sam ja ulazio kao Alisa u zemlju čuda, i hronologija je neumitna. Možemo mi, nas bombarduju povremeno. Recimo, ti mi sad o tome pričamo i za u narednih 6-7 mjeseci nećeš čuti šta je bilo novo u slučaju Ćuruvije i tako da. I onda ćeš čuti, ali taj segment će ti zatrpati mnogi. Ali, kad kreneš kronološki da ih rečeš, kao što sam ja uradio u knjizi, sve ti jasno. Ne moram ja ništa da zaključim. Nijedan zaključak ja ne moram da donesem, da kažem, evo to je tako. Samo poređaj činjenice. Poređaj činjenice i dajem hronologiju. Slučajevi su jasni. Nema, a bilo je nešto, evo kod kolega Popović, Predrag Popović je pisao nešto u vezi sa ubistvom Ćuruvije, pa je to poredio sa nekim pritiscima medija danas, na medije, jeli danas. I kaže, tada u vreme kada je Ćuruvija radio, izdavao svoj, jeli, list Dnevni telegraf,
da je imao dosta prigovora i sa druge strane, i sa strane opozicije. Da su to novine, te ovakve, te onakve. To je bio, kako da kažem, u to vreme tabloid, samo što nije bio u koloru, jeli? Onako direktne novine. Pa ja u knjizi opisam, bio je tabloid, ali u Čuruvijinom telegrafu si imao 7 kolumni za vikend. Od toga jednu je pisao Tjernić, jednu Tirnanić, jednu je pisala dva akademika, Mihajlo Marković, i pisao je Nikola Milošević, pisao je Basara, 7 kolumni, a tabloid. Da. I Dara Bubamara nije mogla se slika gola i dire na svom stranu. Kod njega je ali za to vreme, ali za to vreme to je bilo, to je bilo tako čudo. I dosta su ljudi recimo kritikovali čak i iz opozicije taj neki direktan jezik. Uvijek onda, imam puritanaca, da, lažnih. Onda je bilo pitanje, aha, a Slavko Ćuruvija, koliko je radio on za državnu bezbednost, da li on tu još nešto radi, da. Pa kada on izađe sa nekim pritiscima koje trpi redakcija, ma kaže to Slavko se viđa sa Mirom, dok nije došlo do toga da čoveka likvidiraju, streljaju, i onda svi ti, zabrinuli. Onda svi ti koji su ga kritikovali zbog tih stvari se posle pojavljuju kada su godišnjice, daju se izjave, polažu se venci i tako dalje. I tako dalje, razumete. A u to vreme kada je čovjek ukazivao na nešto, govorio ljudi, dešava se to i to, pa u to vreme, dakle, visoki funkcioner SPO-a, beše, mislim, Milan Komnenić, da je rekao da je Slavko Ćuruvija ubijen, da ga je ubio ljubomorni muž neke ljubavnice. Pa zamislite vi to šta se dešava. Dakle, čovjeku se sprema likvidacija. Sve ono prethodno što se dešava dnevnom telegrafu vodi ka nečemu. Ne zna se šta će da bude, ali nešto, neka tragedija će da se desi. Pleni se imovina, podmeće se, ne znam, požar, ludila. I na kraju ubiju čovjeka i šta sad imamo? Imamo, pa, to je ono. Njega su obstruirali, ja navodim, imam jedan segment u knjizi da kažem Slavko i kolege. Slavko je mnogima verovao, mnogima se družio i on je, ne mogu da kažem, daleko sam, ja i on smo bili poznanici, popili smo 10 puta kafu, viđeli se na raznim novinarskim skupovima i tako dalje. Ali meni je njegov kriterijum odabira ljudi recimo bio čudan. On se družio i sa levima i sa desnima, ali ja u knjizi spominjem njega, on je mirin čovjek. On kad je postao glavni urednik Borbe, početkom 90. njemu jeste pomogla Mira Marković. On i Mira Marković su bili Jugosloveni, levičari, istomišljenici. Jedno vreme da. To sve nije sporno. Ali uvek dolazi do razlaza među ljudima. Ali normalno, ali njegovo pismo, koje objavljam u celosti, njegovo i Tijanićevo pismo Slobodanu Miloševiću, to je povelja novinarstva. Kako su oni to uradili? Oni su dijagnostifikovali i dali rešenja. Šta treba da se uradi u ovoj zemlji? Slavko Ćuruvija je ipak bio novinar. I on je, kad je Tijanić postao ministar informisanja, on je govorio, navodim tu izjavu kad kaže, ma on je naš, samo se folira malo na funkciji, jer Ćuruvija je bio zaluđeni novinar. On će sve da radi, ali u funkciji je bilo novinarstvo. Ja čak imam i ovu, ovdje ga citiram, kad kaže, kad su me napali, mogao sam da podijem rep i da odem. Uz keftanje pobegne s fronta. Mogao sam jedne novine da zatvorim, druge da pretvorim u revijalne i čekam da prođe Oluja. Mogao sam sebe da proglasim za dopisnika iz Londona. On je sve to mogao da radi. Je li tako? Ali da ne uradi. Nijedna od tih varijanti nije dolazila u obzir. Moj jedini život i smisao jeste da se realizujem kroz novinarstvo. Borbe se ne plašim. Sprema sam i da poginem u ovom sudaru, ali nazad nema. Čak i ako mi uhapse, borit ću se dalje. Ako hoće da me zustave, morat će da me ubiju. Ja se sjećam i te njegove izjave tada, a bilo je ono, ma daj, pretara ga Slavko. Međutim, on je shvatao tu opasnost, mogao je da se skloni, mogao je, ali on je imao neku ambiciju da može da se pobedi. Nažalost, toga je koštalo života. Ima jedno svedočenje interesantno gospodina Rade Cvetičanina, jeli, urednika Danasa, koji u to vreme negde dali pre nego što je, nekoliko dana pre nego što je Slavko ubijen, ili čak možda na isti dan. I on je to opisivao u jednoj svojoj kolumni, kaže, videli su se negde na početku knez Mihajlo, mislim tamo negde kod ruskog cara, i razgovarali su o tome onako neobavezno. I ne znam ko je još tu bio. Mislim da je Veličković bio. Moguće. Moguće. I da je da su mu rekli, pa pobogu Slavko, zašto se ne skloniš, ovo stvarno ide
Toliko je uperena ta propagandna mašinerija protiv njega, svašta se priča. I on kaže, pa znate šta, ne, neće to da bude, poručio mi je tadašnji ministar informisanja da će to sve da legne, da će to da bude u redu. Da, eto kako je bilo u redu, on je ostao... Mafijaško ubistvo sa 16-17 metaka, to je bilo, baš kao mafijaška osveta. Znate da je profesionalac bi pucao jednom i drugi put ga eventualno overio, pucao još jednom i otišao, ovo je 17 metaka. Ovo je, poruka. Poruka, novinari, pazite se. Biće ovako ili nikako drugačije. Nažalost, iz toga niko, evo, šta nam se dešava? Svake godine na godišnicu pojave se predstavnici udruženja, stavi se cvet na spomen ploču, održe se govori. Onda se pravosnažne presude još nema. Nema, onda se neko javi i kaže da ima ozbiljnih pomaka u istragama. Evo i sada, evo, meni su neki ljudi rekli, pa dobro, kaže nešto, pa šta ti hoćeš? Evo sad je rešen slučaj Pantić. Ja kažem, šta je rešeno? Dobro, daj Bože, voleo bi. Kako ne bi, pa kakav bi to čovjek bio? Kakav bi kolega bio? Ali pazi, oni su predali nešto u predistražni postupak, neke ljude iz nekih kriminalnih organizacija. Ja ne znam koliko je to... koliko je sve to ozbiljno, ali Bože moj. Može, evo imamo nekoga na liniji pa da ljudi ne čekaju. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdrav obojici. Hvala. I tema je jako dobra, ali mislim da je samo to evociranje uspomena, ipak ništa mi ne možemo, vi bilo ko, da uradi priča. Ali ne možemo ni da ćutimo, gospodine. Da, slažem se, ni slučajno se ćuti, ali mi smo narod poznat. Znate da zaboravljamo, evo naša najveća heroina svih vremena, po meni srpskinja koju je De Gaulle nudio da stanuje, da ima generalski čin i da bira vilu najbolju u Parizu do kraja života, da blagodeti koristi ovo zemaljske. Ona je odbila, umrla u bedi posle Drugog svjetskog rata, odnegovala 30 siročića i tako dalje. Znate, najverovatnije o Miluki Savić govorim. Gde je njen spomenik? Znate, tako da mi ne dižemo, mi zaboravljamo naše, a tek novinara, zamislite, mislim, to je prvo. A drugo, vama, gospodine Femiću, da kažem da ste, koliki sam vaš protivnik bio na početku, od kad vodite, sad sam prešao u vaših fana. Eto, ne politički, s vama se politički ne slažem, mada ne znam ni vi s koje ste strane, vrlo ste... Ne znam ni ja. Vrlo ste diplomatski tip, tako da mi se sviđate, mislim, karakterno nisam nastran i oduševljavate... A gospodine, ne moramo da se slažemo, da vam kažem. Molim. Normalno je da se ljudi razlikuju, da se mišljenja ljudi razlikuju. Nije normalno. Znate šta, mislim, opet ću da citiram nekog Amerikanca, ali američki general George Patton je rekao, ako svi isto razmišljaju u jednoj prostoriji, izgleda da tu neko uopšte ne misli. Tako je, bravo. Tako da možemo i da se razlikujemo, ali treba da možemo da argumentujemo svoja mišljenja, treba da imamo slobodu da to smemo da kažemo, da nemamo posledica zbog toga i tako dalje i tako dalje. Ali dobro, neke stvari da budu baš ili tačne ili sa nekim argumentima. Da imamo odgovornost da izgovorimo reč. Pa naravno, ali dobro, sad nećemo o tome, zvaću ja neki drugi put. Zanimljiva tema i opet da kažem vašem gostu da ne vredi, mislim, mora se priča, ja sam uvek za to, ali mi mnogima nismo digli spomenike, tako da će i ovo da ostane samo neko sećanje. I to bliskih ljudi koji su ih voleli, a ovako nas koji ih nismo znali, to je zaboravljeno. Eto, toliko i hvala vam. Hvala što nas gledate. A dobro, to sam baš hteo, pa to na početku kada sam pitao koji je motiv. Jer ja, izvini, ali ja ću da ti kažem da ovo nije komercijalan poduhvat. Jer to koga može da zanima, uglavnom će da zanima ili kolege, ili ti možeš da kažeš... Pa nije mi bilo lako da nađem ni izdavača i tako dalje. Da kažeš, ja hoću ovo da skupim jer ovo treba, ovo je dokument. Da. Sutra na jednom mestu, a i možda za kolege novinare koji budu nešto istraživali, evo kolega Nebojše, to... Pa dobro, advokati, ima tako cine grupe, nije bilo lako, pa evo, mislim, isto meni često i na internetu i javljaju se ljudi, kaže nešto, ne možemo u nebesku redakciju da nađemo u knjižarama. Ja kažem, moj izdavač jeste, on je prepoznao da će to, eto, neće mu doneti minus, ajde,
prodat će se. Recimo u knjižarama nismo uspjeli da sklopimo ugovor ni sa Lagunom, ni sa ovima. Ima je na trafikama, to je dobro. I ono što mi ljudi pitaju, obično mi šalju SMS, nešto, gdje da nabavim knjigu? Znači, knjige nemojte tražiti u knjižarama, one su na trafikama, za ih da ima širom Srbije, na trafikama su još knjige, koliko ja znam. Dakle, Nebeska redakcija, autor Nebojša Vuković, vidjet ćete interesantne priče o životima naših kolega koji su stradali, isključivo zbog posla kojim su se bavili. Da, je li tako? Apsolutno. Niko od njih nije imao neki drugi problem, sem što je voleo da bude novinar. Sem onaj najveći problem. Sem onaj najveći problem, da. Što su bili novinari. I što mu je kuća bila redakcija. Da. I dobro, danas slično, ajde, i ne volim tako neke paralele da povlačim, ali se same one nameću i čak, eto, pomenuo sam Predraga Popovića. Da. Ono što se dešavalo, recimo, u vreme Telegrafa i posle toga, bilo je uvek pritisaka na neke medije. Sad, recimo, prolazi Kurir kroz to. Ajde, blokada računa, pa ne znam, pre toga imate ovu medijsku diskreditaciju, paljba po vama, po vlasniku, po kući, pa opet sa druge strane imate ljude koji bi vas podržali, ali koji kažu... A meni ovo deja vu, Ratko. Pa ja sam radio pre 7-8 godina u Kuriru kad su uhapsili Raju, isto bila blokada računa, ali tada su završili na hapšenju, daj Bože, da ne znam, ne znam ništa da... Ono što je meni stvarno skandalozno, da se desi da u novinama čiji je vlasnik kum Aleksandra Vučića, JOC Amsterdam kaže, a znate šta, Rodić će da ima neku saobraćajku ili će da ga otruju. Da, poruka. To je poruka. I sada meni je, napali su ljudi tu i na novinarku, pa što ovo, ne. Novinarka je pitala, a sad uvek možete da kažete, a što niste pitali, ko da ga ubije? Da nije pitala, bilo bi, ja znam autorku. Jeste, ali mi danas to imamo, jednostavno, zar nije to posao za policiju? Zar nije to posao za policiju da ode i da pita? Koje to saznanja ima? Da. Gospodine Jociću... Neka objave to formalno, a neka objave. Gospodine Jociću, zašto ste to rekli? Kakva su to saznanja? Šta je to, mislim? O čemu se tu radi? Tako da me te stvari, malo da kažem, zabrinjavaju. Da se i danas to ponavlja. Da nemamo ove slučajeve koje imamo. Mogli bi to više da naginje ka teoriji zavere. Stvari su opasne. Nije, znate šta, jedan moj drugar, za koga znam da je ekstremno i bogat, i za koga znam, jednom se pohvalio da je probao i kokain. Ja sam ga pitao, da, a bio je i politički aktivan. Ja sam rekao, izvini, koja je droga najveća? Pošto si sve probao, da imaš mnogo para, da imaš političku funkciju, i sam si rekao da si jedno vreme koristio kokain. Koja je droga najveća? On kaže, bo ne može se porediti sa vlašću. Vlast je čudo. Vlast se ne da nikom. Moć. Ma kakvi to. Tako da svaka ta konfrontacija sa vlašću nosi takvu vrstu rizika. Vlast se stvarno ne predaje. U vreme kad se to dešavalo sa Ćuruvijom i tako dalje, mnogi su bili, kaže, ba dobra, sad neće valjda da ga ubiju. Međutim, desilo se to najgore. Treba biti oprezan, pametan, ne znam koliko sam... Nama je bila primetba, da. Kaže, vi ste sad tu, kaže, vi se svađate sa Vučićem. Pa je li vam bio pred izbore u redakciji? Da. To je kao što su Ćuruvije govorili, pa ti si Mirin drugar. Pa jednostavno, predizborna kampanja, imali smo sve predsjedničke kandidate u redakciji. Radili smo intervju sa čovekom, pa nećete kao, a da, ali ste se vi smejali kada ste se rukovali. Pa, mislim, kako da vam kažem, kurtoazno je da se... Političari su to, ja se sjećam kad se radio u Kuriru. I došli u posadu, to je bila 2008. Bili su isto neki izbori i dođe Božidar Đelić. A mi smo njega i Dinkića nešto najviše tad napadali i nije bio ono simpatična faca da viš Božu Đelić, sem da ga nešto ono, alo, gde je ovo, gde je ono. I pojavljao se Božo Đelić u redakciji, ja sam se tog trenutka zavisio, bio sam u Crnoj Hronici. I Božo Đelić uđe i sad ne znam ko je bio urednik i predstavlja, ovo je ta redakcija, ovo ono. I ulazi Božo Đelić kod nas, sad mi ja gledamo, uđite, pa ovo je vaša redakcija. On kaže, koja Crna Hronika? Ali i on, pošto je, iako je znao Božo Đelić, mi kažemo, pa mi ćemo tako vamo da pišemo. I Božo se zaista izgubi, ali svi oni politici, svi oni vole. Kad im treba. Kad im novinar treba, kad im treba redakcija, evo ih da se slikaju i tako dalje.
Znaš kako, sve priče, sve priče, sve u svoje vreme. Ko može da pretpostavi dokle može, recimo, da ide i ova vlast? Naravno. Teško je to reći, mislim... Ali dobro, bogato novinarsko iskustvo imaš. Je li bilo, mislim, novinari su uvek bili pod nekim pritiscima. Jeste. Gde si najviše to doživio? Pritiske? Da. Pa ja mislim da je to zaista bilo... Čekaj, sad sam malo iznenadio sa pitanjima. Pa, ja sam 96. osnovao jednu satiričnu opasnu novinu, zvala se Naša Krmača. I tada sam imao, a vidiš, to je bilo slobodno vreme. I tada, mi smo tada bili stvarno preteča nekih ozbiljnih zezanja, Slobu Miloševića smo baš izrugivali i pravili šale. Ja sam pravio kao glavni ljudi neke balanse, malo po Danici Drašković, malo pomirio ono, ali opet dirati velikog tatu, nije bilo prijatno. Ali više su to bile neke pretnje u vazduhu. Više su to bile neke pretnje u vazduhu ali nego što sam zvaničio. Ali naše je bilo opasno. Da. Daj, to se ali čitalo. Ali zvaničio, baš se čitalo. A danas ja ne verujem da bi mogao da uspije jedan tako satirični list. Ne, ja sam čak i pre dve godine nešto pokušao sa nekim našim prasetom. To je onako počelo, međutim, nije, zato što su društvene mreže preuzele taj sektor i sada imaš tu. E, ali kad me pitaš, evo sad pokušavam brzo da razmišljam, to u našoj Krmači bilo je, da ne bi sad davio, dosta primjera, slale su mi se poruke da može svašta da mi se desi, ali ne pamtim neke velike neprijatnosti. A možda najviše pritisak je bilo baš ovo, recimo, kad sam pred 7-8 godina radio u Kuriru. I tad je bilo, isto smo doživljavali, kad nam ne dođe inspekcija toga dana, a sretnemo ih sutra, mi pitamo, pa gde ste vi juče da vam se nešto nije desilo? Ma da, je bilo normalno. Vi ste navukli na inspekciju, čovječe, ja ne bih mogao, dan kad ne bi došli u Kurir, ja bi se nasekirao, ne bi znao šta. Ali tad je Dinkić rešio da uništi, tad je Dinkić rešio bio da uništi Kurir i mi nismo verovali. Moram još nešto da te pitam, čisto da mi se ne izvuče, da ne kaže, jer sa dosta kolega, sinoć sam razgovarao s nekim, ko ti dolazi sutra, kaže Nebojša Vuković, a kaže kontroverzni novinar. Kakav je novinar ako nije kontroverzan? Tamo posla. A, eto, dakle, rekli smo, ne znam, zaposlio i Čedu Jovanovića u Tikeru, ne znam, radio osnovao Našu Krmaču, Identitet. Da. Radio si Identitetu. Jeste, ja sam je tome napisao posle i knjigu, jer niko nije teo da spasi dušu, da otkrije malo tu pozadinu. A ti nikad isto nisi čutao o tome, ti si ovo pričao... Ja sam posle 10. godina nakon atentata, kad sam vidio da su priče otišu u besmislu, sam je napisao knjigu Krvavi rukopis, jer kako sam ja upoznat? Onog dana, kad je Zemunski klan kupio novinu ID, se tad zvala, i pretvorio u Identitet. Ja sam do tada bio direktor i glavni urednik. Novi gazda je bio, došao je Gradiša Katić. I Gradiša je rekao, nešto, ja bi da te zadržim u redakciji, nove su gazde, hoćeš da budeš, bit ćeš pomoćnik glavnog urednika. Ja sam ostao u redakciji, jednostavno, evo recimo, to deluje kao, u Bože, kako si uspeo. Njih su zanimale prve četiri strane. Oni dođu subotom, sednu u kancelariju kod Gradiše, njih zanima prva, druga strana. Ostalo pišeš tako. Mi recimo nismo imali nikakve pritiske. U to vreme, od njih, oni su čak, nije bilo prijatno kad ti ulaziš u redakciju. Jeste vi znali ko su ti ljudi? Pa ja sam se raspitao, je li moj drug iz mladosti, prethodni vlasnik, taj koji je dobio pare od njih za novinu. Da. Ja sam njega pitao posle nekoliko dana, rekao, druže, ja ću ostati u novini, zadržali su mi platu, ovi novi što su došli, ja ih nisam ni upoznao, ispred njih je bio Gradiša. I ja ih pitam, dobro, a ko su ti ljudi? I on je meni tada rekao, ono, kaže, to su ozbiljni likovi iz Zemuna, koji imaju mnogo para i značke državne bezbednosti. Pazi, i značke. Oni su bili država. Naravno. Te posle bajke, kriminalci, jesu bili, verovatno, ko zna šta, dilovali drogu, otmice ubistva i tako dalje. Ali pazite, oni kad dođu u redakciju, a dolazili su jednom u 15 dana, oni kad uđu sa tri džipa, izađe 15 telohranitelja, izađu samo su u redakciju ulazili Mile Luković i Dušan Spasojević. I sednu i kod nama samo kažu zdravo ljudi. Odu kod glavnog urednika, tad se obično sekretarica znam da ode preko puta iz kafane da im donese espresso i kiselu vodu.
i oni tu budu sat vremena izađu. Ali oni kad dođu, blokira se Maksima Gorkog. Izvini, molim te, pa to može nekog ko nema veze sa državom. Ma kakvi. Blokira. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala. I evo, ja obećavam, kad krenemo u jesenju sezonu, ponovo ću da te pozovem. Hvala ti što da ne. Imaćemo mnogo zanimljivih tema. Svaka dolazi nam vruća kratka. Sindikalna jesen, jel? Kao i uvek. Hvala tebi. Gledat ćemo vesti, posle se vraćamo u studio.